Hlad. Aj, menjam se soba. Menjam se kreveta. I da provam da uđem. Ne, hlad, to je moje sada. Nećemo, nema šanse. Mogu da uđem. Nema teorije. Ne mogu. Ne mogu, vidi, vidi budale. Ne možeš, a? Skrijte se, moj. Poprovi da gureš glavu, aj. Pogodiš šta? Ne. Neće te pustiti. Dariju. Sada kuća. Beskrašno izgleda, na šak izgledaš ko... Ko si ucrtan, pogledaj ekran. Kric, što je zašao? Kric? Ajde, baci mi hlada. Biš kući. Bože. Biš kući. Ajde, mogu. Ajde sad, ako zatvorim god, se častim te. A, Dario, oni se guraju, gura se hlad. Dario, pomoći mi kad hlad me gura jako. Ajde, izađi, ne može, izađeš? Kako su ušla? Koliko lajkova da budeš 20 sat u kavezu? Ajmo od... 100.000. 100.000, to je baš puno. Ma puno, ali znaš šta je ovo? 100.000 lajkova i provešćeš u kavezu. I provešćeš u kavezu 24 sata. Neko će da pomisli, pa god ti te radiš sam zbog pregleda. Ne radim zbog pregleda, zašto ja toliko volim pse, ja želim da osetim kako njima da žive, razumeš, kako njima u kavezu. Hladi mi jabuku. Hlad, brate. Vegan, begon. Jedno što neću da jedem njihovu hranu, to mi isto malo. Koliko hiljada lajkova za hranu? Squid Game je trenutno najpopularnija serija na Netflixu, ikada. Znači, oborila je sve rekorde u gledanosti. Goci ja smo je pogledali, iskreno svidjela nam se, baš je dobra, preporučujem i vama. Međutim, šta se dešava, ceo svet ludi za tom serijom. I baš zbog toga, svi su zainteresovani za jedno pitanje. Da li bi ja preživeo Squid Game? Očekujte na YouTube-u i TikTok-u brdo sadržaje vezano za ovu seriju. I već su klipove snimili ono svi, od PewDiePie-a do Čode. Isto tako, i mi nismo mogli da odolimo pitanju, da li bi mi preživeli Squid Game? Prva igra, green light, red light. U suštini imate glavnog lika koji se okreće i govori crveno svetlo, zeleno svetlo. Kad je crveno svetlo, ti ne smiješ da se krećeš. Ako se slučajno pomeneš u tom periodu, ispadaš iz igre. On se okreće i tako hvata nespremne takmičare. Prilično jednostavno. Sad vučemo kolapac, izlačili smo timove, ja sam dobio ja i babu. Ja i baba protiv Goca i Boleta, međutim, baba je perisala kuk, kako sam ja sam. Ovu igru sigurno znate, to je vuča konopca. 3, 4... Pobedili smo baba i ja, a baba i ja već dominiramo s tankovima. Ali šta kad odeš na more? Hvala World of Warships na sponzorisanju ovog videa. World of Warships je vrhunska taktička igra u kojoj upravljate velikim istorijskim brodovima i ratujete. Naravno da možete igrati sa prijateljima u timu. Da li trebam da kažem da imaju predivne mape? Samo pogledajte ovo. Preko 400 brodova. Ja nisam mogu ni da verujem da postoji toliko brodova. Registrujte se putem linka u opisu videa i dobijate epic paket koji vredi 25 evra. Za džabe, čisto da znate, to vredi samo za ljude koji se prvi put registruju. 200 dublona, 2 prejaka broda, 20 restless fire kamuflaž, 2,5 miliona kredita i naravno 7 dana premium akaunta. Samo za ljudi koji se prvi put registruju. Ovako ljudi podržavate Goca i mene u našem radu. Evo, skinite potpuno besplatnu igricu putem prvog linka u opisu videa. Sljedeća igra ima veze sa šećerom. Prilično je jednostavna, ali veoma lako možda izgubiš. Dobiješ šećerni kolač koji trebaš da isječeš po ivicama koje su ti ucrtane. Sve to trebaš da radiš pažljivo sa iglom i ako ti se kolač slomi, preko tog oblika ispadaš. Ajde, br
pravi. Imamo 10 minuta samo. Imamo 10 minuta, da. Ne već, pa ti ne već. Neću. O ne, znači nije dobro. Kocka. Kocka. Evo, šta si dobro? Kocka. Probaj da lizneš. Pa nam mazalo sam usta. Krećemo? Krećemo, krećemo. Moraš da respariš, više. Pa da, ja, pa budi daj makazice. Ne, može, možeš s ovim. Ovo sam šećer. Ja mislim da ovo može ovako samo slon. Ja sam završio. Speedrun. Ljudi, ja sam gotova, gotova. Evo. Ne, bole. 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 Bole puklo. Nije puklo mu je. Gde je puklo, ne vidim. Evo ga ovdje. Ne možeš imaš još 9. Evo ga, gotovo. Gotovo. Znači, ti si prvi, ja druga. Da. Ja sam treća. A, bole umrne. Ide. Ja ću malo pojem. A teo si najveći, jedi ti sada. Ovo je inače od korejski kolač, tako se zove. A gdje ste našla? To sam ja pravila. Jesi to... Ne, kuko mi. Valja. Valja. Jel ti je sad ti prva valja? Snimamo sve ovako. Da, snimamo sve. Jel mene da jedem? Da, jel valja? Sljedeća igra su klikeri. Doduše mi nismo imali klikere, imali smo novčiće. Jedan igrač u šaku stavi određen broj klikera. Drugi igrač stavlja u šaku koliko želi da se kladi klikera, znači recimo 5 klikera, i on pogađa koliko protivnik ima u suprotnoj ruci. Ali samo da li je parno ili neparno. Kažeš par, i ako si pogodio, on tebi treba da da toliko koliko si ti uložio, recimo 5 klikera. A ako si promašio, ti njemu daješ 5 klikera. Osoba koja ima sve klikere je pobednik. Možda igramo prvo ja i Bole, ti i baba i onda finale. Može. Uzmite svako po 10 ovih naučića. Da li par ili ne par? Par. Sredi mi. Ne par. Koliko si se gladio? 3. 3. Daješ par. Ne par. Da. Gladio si se 5. Da 5? Ja, pa da piš. Imaš 5? Pa da vidiš? Pazite! Oooo, vrlete! Par. Je li 5? Par. 5. 5. Ne par. Jes si kladio. Da. Pa onda je, ajde. Sve gotovo. Ne bi jedno sa vama. Da. Da, ne par, ne par, to je to. Pa ne par, pa ne par, pa ne par. Ja sam drugi. E, sad ja i bar. Ajde. Sad će ga, kako? Je li par ili ne par? Čekaj da razmislim. Ajde. Pa moguće je da par. Jest, ne! Kako se gledala? Kako se gledala? Kako se gledala? Koliko imaš u jednoj ruci? Ovo imam. Ajde, sraši. Ne! Pet! Ooooo! 3, 4, 5. Eee, ja sam radio. E sad... Možemo vratit, ne vezi. Koliko ima ovo 5? Ne. Ne par. Ne par, gdje je pukim. 1, 2, 3, 4, 5. Jes, ja sam 2 uložen, dajem 2. Daš li 2? 2, 4, 5, 2. Baba i dalje voli. Par. Nije. Da, jedan, jedan. Pet. Pa što si mi rekao da dodam? Mi vjerujem da je vrata. Zato te dobro devojčice kvite nju, ja i koji sam s njima. Tek priđi mi ja, ja kažem, rekao, ja sam baka njena. I ja njih zagrlim, tek on kaže, jaj, pa mi su nužda baba. A vidi me na tome. Ne pa. Neću, boga, sad ne. Šeta. Šet, šet. Ostala je još, ali sad nemoj govoriti šeta. Da pokažem ko se ja uložila. Par. Ne par. Sve moje. A, joj! Ide meni. Pobedila, ti si u finalu. Juhu! A, sam vas dvoje ste u finalu. Sada opet uložila. U desmo je pet. Par. A, bravo. Koliko je bilo uloženih? Evo vidiš. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A, ubo. A, toliko meni daje. Da, da, da. Evo vidiš. Ja ovdje ulažem, kažem da je nepa. Ne znam, ja šta je. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Ne. O, bravo. Spremno vidjeti koliko sam uložio. Ne, ne, ne. Sve tri boje. Ja sam gledao sve. Šta? Da si sve uložio? Nisam sve. Pogodi, par ili nepa? Koliko ima? Rekao sam. A, dobijam. Koliko ste uložili? 3, nepa. Evo, odlično. To, ja sam ti rekao. 4, 4. Par. Tri. Ne par. Ne par. Bravo. Ti daj. Red list. Pobedam, to je to. Ide mi. Mama će se pobediti. Mama će se pobediti. Mama će se pobediti.
Hoćemo, svako dobija poen ko je uspeo u igri, ne? Može. Ja sam uspeo sve. Ti si uspeo sve, znači ti imaš 4. Bo, koliko si ti uspeo? Nijedno. ovo sam izgubio, novčiće sam izgubio, kolačić sam izgubio i crveno sveto, zeleno sveto sam izgubio. Ja sam pobedila kolačić, samo jedno. Samo jedno. A baba pobedila novčiće, pobedila kolačić, izgubila crveno, zeleno svetlo i ovo pobedila s tobom. Druga. No. Druga. Znači ona samo u suštini da je razumela crveno, zeleno svetlo, ona je pobedila. Da. Namjerno sam ja 3 čvora da budem teži od vas. Znao sam da će biti vučak olovca. Još jednom bih želeo se zahvalim World of Warships što su sponzorisali ovaj video. Skinite potpuno besplatnu zabavnu igricu putem prvog linka u opisu videa.